baš sam stigla. Jeste li doručkovale? Odlično. Imate pitu sa sirom u frižideru? Da, od bake. Važi srećo. Podsjeti sestru da ima predčas. Hajde, moram da radim. Ćao. Da vidimo šta je danas na rasporedu. Petak u 11:30. Dobro. Subota u 11:15. Dobro. I sreda u 13:40. Dobro. Pa izgleda da će se danas malo odmarati. Divno. Zamisli, molim te, znaš one patike, one plave sa zvezdicama, Jovana je kupila iste. Katastrofa. Aha, da, i šta ćeš sada? Baš mi se jede sladoled. Vanila, čokolada, njam. Da, divan dan. Kakav dan? Baš mi se jede sladoled. Pa to sam sad rekla. Šta, za patike? Ne, nego za sladoled. Šta ti to pričaš? Jesi li videla novu nastavnicu? Aha. Videla si je. Koga? Pa ti mene uopšte ne slušaš. Nije tačno, slušam. Aha, hajde onda ponovi šta sam ti rekla. Pa, rekla si da je nova učiteljica kupila sladoled, vanilu i čokoladu i da ima iste patike sa zvezdicama kao tvoja drugarica. Pa znala sam, opet me nisi ništa slušala. Pa nisam, ti toliko brzo menjaš teme da mi se od toga vrti u glavi. Znaš šta, imamo ozbiljan problem koji očigledno same ne možemo rešiti. Aha. Idemo kod psihologa. Idemo. Baš mi se jede nešto slatko. A sećam se, imala sam bombonu ovde negde i... Evo je... Evo, moment! Samo sekund. Napred! Drag. Dobar dan, izvolite. Nešto vam treba? Drago mi je. Videvićana, inspekcija. Inspekcija? Kako? Zašto? Nešto nije u redu? Opustite se, rutinska kontrola. Samo se vi opustite i radite svoj posao. Ja ću beležiti svoja zapažanja. Evo, sve što tamo da vam ne smetam. Dobro, u redu. Napred! Dobar dan, mi imamo problem. Dobro, u redu. Sedite prvo. Da čujemo o čemu se radi. Koja će prva? Mi smo kao drugarice, a ona mene uopšte neće kad nešto priča. Kad je pita, pojma nema. A ona toliko priča da te zaboli glava. I što je najgore, stalno menja teme. Taman krenem da je odgovorim, a ona već priča o nečemu drugom. Užas. Dobro. Ako sam dobro razumela, ti mnogo pričaš i brzo menjaš teme, a ti je uopšte ne slušaš. Dobro. Vidi, svaki problem ima uzrok i rešenje. Ponekad ni sami ne vidimo gde grešimo i uporno optužujemo nekog drugog. A rešenje problema krije se u nama samima. Evo, pokušaj da razmisliš i iskreno reci zbog čega stalno menjaš teme o kojima pričaš. Pa ja se u stvari stalno bojim da tema o kojim pričam nije neće biti zanimljive. I zbog toga ih stalno menjam. Dobro, lepo si to rekla. Bravo. A sada da čujemo drugu stranu. Pa ja to uopšte nisam znala. Mislila sam da me tako stalno zafrkava jer me više ne voli. Zato sam prestala da je slušam. To uopšte nije tačno. Ti si moja najbolja drugarica zauvek. Da si me pitala, rekla bih. Dakle, mi se sami nismo razumele. Eto, vaš problem je rešen. Hej, hoćemo na sladoled? Može, jedno čekam da mi ispričaš sve što te muči. Idemo. Hvala i doviđenja. Doviđenja. Lepo se ovo rešili.
izlazi mi se napolje zbog nje. Samo njene dosadne predloge da slušam. A ja sam mislila da ste mi vi najbolji drugari. Ma čekaj! A gde ste sad pošli? Zar nećemo u par? Zaista, naš posao ranije mene je bio mnogo lakši. Kao da deca danas imaju mnogo više problema. Ja, da, slažem se u potpunosti. Strašno. Napred! O, dobrodošli, deco! Dobar dan. Dobar dan. Volite sedite? Rekla bih da nešto nije u redu. Maja, želiš li mi ti reći šta se događa? Saznala sam da su Aleksa i Luka pričali ružne stvari o meni iza mojih leđa. Rekli su da sam dosadna i da uvek sve pokvarim. Pa, mi smo se samo šalili malo. Mi smo samo pričali. A kako si se osjećala kad si to čula? Kao da nikome nisam bitna, kao da nisam deo grupe. Ali naravno si nam bitna. Nije da te ne volimo. Samo ponekad mnogo ginjariš o svojim idejama koje nisu baš uvek u. I uvek želiš da sve bude po tvom. Niču drugu ideju ne prihvataš. Stvarno, mi ništa nisam mislili loše. Mi smo se samo žalili jedno drugog na tebe. Ugovaranje može jako da povredi. Čak i kad ta osoba ne misli ništa loše. Da li biste vi voleli da neko tako priča o vama? Ne. I što je mnogo važnije pitanje, mislite li da osoba može da se promeni na bolje ako iskreno i direktno neče u čemu greši? Mislim da ne. I ja isto mislim da ne može. Pa šta mislite, kako bismo mogli da rešimo ovo? Da ne pričamo ružne stvari o drugima, naročito ako ta osoba nije prisutna. I da lepo, ali iskreno kažemo toj osobi ako nas nešto ne može od njih. Da, i da slušamo i tuđe ideje, a ne da mislimo da su naše uvek najbolje. Ali šta ako ne možemo da prekinemo govaranje? Šta ako neko počne da priča? Mi jednostavno ne možemo da se zaustavimo. Onda, na primjer, možete reći: hej, hajde da pričamo o nečemu lepšem. Ili ako baš ne možete da se suzdržite, pričajte lepe stvari jedni o drugima. Probajte sada. Maja je najbolje u pevanju kad glumimo bend. I Maja pravi najbolje palačinke. Hvala vam, i vi ste moji najbolji drugari. Oprostite za moje ružno ponašanje. Da sam znala ranije kako se vi osjećate, ne bih se tako ponašala. Oprosti i ti nama što ti nismo ranije direktno rekli. Što smo se ponašali kao prave alapače. E, to je timski duh. Sljedeći put, prije nego što nešto kažete, zapitajte se. Da li bih voleo da neko tako priča o meni? Da! I Maja, praviš palačinke da proslavite pomirenje. Pa vi ste sjajni. Kako ste sjajni sa decom? Ja, hvala, baš ste sjajni. Ju, izvinite me na kratko. Moram da se javim. Ništa mi se ja. Halo, dobar dan. Sačekajte sekundu, molim vas. Da li je moguće? O, deco, otkud vi ovde? Ja bih više ne mogu da trpim. Dosadni vas je. Ne mogu on uvek nešto. Da, ti ćeš da mi kažeš. Ma nemoj, a ti, gospođica savršena, sve ti znaš kao da si mi ti baba, molim te. Sada je dosta! Kao prvo, sedite lepo, niste kod kuće, a kao drugo je... Samo da se vrati na mesto. Za sve postoji rešenje. Rešit ćemo i ovaj problem. To su moja deca, slatkiši mali. Ja nemam reći. Oni su pravi pravcati slatkiši. Hajde, deco, idite sada kući. Provedite lep dan. Ćao, Ćao, baba, ćao, baba.
nema pojma, nego je se mi vidimo posle škole. A treba ti pomoć. Pa imam neke dogovore, ali vidi, ako je pomoć u pitanju, dolazim brale obavezno. Znaš ono što smo trebali da idemo posle škole? Neću moći. Zvao me drug da mu pomognem oko matematike. A jadan, baš se mučim. Ti mene lažeš! Ovo je već treći put da me otkačiš i naš dogovor pada u vodu, a nekad smo bili nerazvojni. Sada me ostavljaš kao trulu ružu. Nije fair. Pa ne mogu ja samo sa tobom da se družim. Imam ja i druge drugare. A i ti si žensko. Pa šta? Ne igraš igrice. Ne igram kad su dosadne. Molim lepo. Mislim da kao najbolji drugari imamo ozbiljan problem. Znaš šta? Moramo odmah kod psihologa. Molim. Toliko mi duguješ. Ajde. Ćao, ludo je ovo vreme. Da, ludo. Napred! Dobar dan, mi imamo problem. Dobro, u redu. Sedite prvo. Da čujemo o čemu se radi. Ko će prvi? Mi smo najbolji drugari, već 3 godine. Svuda smo išli zajedno. Radili smo domaći zajedno, išli smo na more preko škole zajedno, išli smo u školu glume zajedno, a sada on ima neko novo društvo i malo po malo sve te stvari koje smo pre radili više ne radimo. Dakle, on se sada druži sa njima, a mene ostavlja kao trulu ružu. A sada da čujemo drugu stranu. Moju stranu. Nema tu šta da se kaže. Ona je sve rekla, a pametan dosta. Ona jeste moja najbolja drugarica, ali imam ja i druge drugare. A i mi volimo neke igre koje njoj očigledno nisu zanimljive. Mislim, lepo je meni sa njom, ali bih se igrao i družio i sa drugim. A i kako da se želim kad smo non stop zajedno? Dobro. Vaš problem i nije toliko strašan. Lana, čega bi se ti sa njim najrade igrala? Pa, lupkama ili da se šminkamo, igramo manekena. Vidite o čemu pričam? Evo ovako. Za rešenje vašeg problema potrebno je sledeće. Ti bi, Lana, možda trebalo malo više da se družiš sa devojčicama, jer to su igre koje više zanimaju devojčice. Istu potrebu ima i Nao, da se više druži sa dečacima, jer se on igra igara koje tebe, kao devojčicu, baš i ne zanimaju, zar ne? To je potpuno normalno, a i tako ćete jedno vreme provesti odvojeno i više ćete se uželiti jednog drugog. Jer u pravom prijateljstvu svi moraju biti srećni i ispunjeni. Samo tako prijateljstvo će biti pravo. U redu? A još sam ti drugarica? Pa naravno. Pa onda u redu. A kad bolje razmislim, Viki me zove već 3 puta da se družimo, a ja je non stop odbijam. Danas idem kod nje, a ti sa svojim drugarima, pa se vidimo sutra. To je moja drugarica. Eto, vaš problem smo rešili. Hvala. I ja bih trebala da krenem. Dovoljno sam videla. Ocene vašeg rada će biti pozitivne. Hvala puno i doviđenja. Doviđenja.